ili nije. Znači, može, mogu stvari da se radi i kroz institucije, bar nešto možda uradiš kroz institucije, neke stvari da istaraš na čistinu. Sad, mislim, službe. Ajde da raščistimo s tim pojmom. Ne postoji država bez službi. Svaka država mora da ima svoje službe. Sad, naš je problem. Problem Srba je što je služba ovde od 45. godine bila antisrpska, UDBA, OZNA, UDBA i tako dalje, suštinski antisrpska, i da su Srbi postali nepoverljivi prema sobstvenim službama. Uglavnom sa razlogom, 90. godina, zapadno Drine, u ratnim područjima, ja sam video tada, uverio se i lično da postoji neka tu segmentacija, da tu postoji neka diferencijacija unutar službi, postoje i jugoslovensko udbaško krilo koje je nastavilo da funkcioniše vrlo razorno u ratnim područjima, postoje jedno drugo patriotsko krilo i u vojsci i u državnoj bezbednosti, i to je bilo, mislim, videlo se. Ali hoću da kažem, ti moraš, ne možeš ti ako si, recimo, ako odeš na ratište ili ako hoćeš da se baviš bilo kojim javnim poslom, ti ne možeš da zaobiđeš kontakt sa nekom službom. E sad, jedno je da ti, ali ako nije tvoja, ako kontaktiraš sa stranim službama, e, to je problem. To je problem. To je nešto drugo. Ako si, recimo, nama nikad ne bi palo na pamet da odemo kod Hila na prijem. Nikad. Ako neka pitanja, mi za sad nismo nikad išli, nikad nismo imali sastanak ni sa jednim zapadnim diplomatom od kako smo ušli u Skupštinu. I ne vidim ni razloga za to, osim ako nešto ne bude zvanično. Mi sad nismo vlast. Šta njih briga šta su naše planovi? Šta njih briga šta su naši planovi? A sigurno da ne bi bio takav sastanak u ambasadi, ako bi i došlo do njega. U ruskom ambasadu bi rado išao, kao ovaj, ali ne dobijem pozive godinama. Poslednji put kad sam tamo pozivan je bilo još u vreme Alekseeva, koji po meni bio najbolji ruski ambasador koji smo ovde imali u ovom veku. Posle toga ne. Znači, to je zato što je to prijateljska ambasada. Ovi drugi rade protiv naših interesa. Kogod je priznao Kosovo, lažnu državu Kosovo, je neprijatelj. U svakom slučaju ti nije prijatelj. Ali uticaj i rad za interese ovih službi država koji nam direktno rade u glavi, to je nešto sasvim drugo. To tretiram vrlo ozbiljno i zato sam recimo pominjao ovo, ovi koji su završili kursiće u NDI ili IRI ili Fonda za otvoreno društvo, tako dalje. Oni moraju da budu pod nekom lupom. Moraju da budu pod lupom, pod minimum. Znači, to je, ti ljudi su, pitanje da su, većina neće biti naši. Ili su učeni da u stvari rade, može čak neki nesvesno, za tuđi interes, to je za neprijateljski interes. Ja sam imao kontakte sa zapadnim službama, kad sam bio politički savjetnik predsjednika Republike Srpske. Da, ali sa odobrenjem predsjednika uz znanje naših institucija, znači nikad na svoju ruku. I tu, naravno, pa moraš to da imaš. Službe su preuzele vlast na zapadu, to je više nego očigledno. Službe, jednostavno, ti ne možeš da ih zaobiđeš. Ali kažem, kod Srba mi smo toliko dugo službe naše rade protiv nas kao naroda da otprilike smo sumnjičavi prema svakom ko je neka služba, ali ti ne možeš bez službi, ne možeš bez vojne službe, ne možeš i bez državne bezbednosti, ali treba da bude tvoja. Ja se sećam, ja sam... Da brani državu od spolja. Tako je. Nekad je bilo, pre vremena masovnih putovanja, recimo, znam, Englezi su po tome bili poznati. Englez ode negde na putovanje. Kad se vrati, normalna je stvar da on referiše, da dobije poziv u MI6, da
kaže stvari od interesa za englesku državu, što je tamo video, što je tamo uočio i tako dalje. Ali služba ako je tvoja, to treba da ti bude čak i neka, ajde kažemo, da ti bude zadovoljstvo da to uradiš, ako možda pomogneš svojoj državi. Međutim, ako ti ne doživljavaš svoju službu kao svoju, ne vredi onda, onda to i ne radiš. I ljudi su ovde mahom sumnjičavi upravo zbog toga i zbog toga što je posle 5. oktobra umesto da imaš dobro, kad je došlo posle 8. sednice tu došlo do, ajde kažemo, malo razlaza, recimo, između saveznog SUP-a i republičkog SUP-a. Jedan je bio projugoslovenski, drugi je bio, ajde kažemo, uslovno rečeno, Miloševićevski, pa su tu opet, tu je bilo segmentacije, diferencijacije između njih, ali posle 5. oktobra su nam službe izbušene od strane zapadnog faktora i ti sad imaš, bukvalno imaš izbušene službe u državi, ti sad ne znaš da li neko radi za Vučića, radi za Amerikance, radi za jedne i za druge, ili za Nemce, to običan čovjek ne može da zna i onda moraš da se nosiš nekim osjećajem, instinktom, naravno govorim o tome ako ikad imaš dodir sa njima, ali hoću da kažem u nekom trenutku mi ćemo morati da napravimo srpske službe, prave, koji su u funkciji Srbije kao države. To važi i za vojsku, to važi i za BIA, i morat će da se očisti taj strani neprijateljski uticaj iz njih. Ali paranoično, ja mislim da treba biti paranoičan pomalo, bolje biti pomalo paranoičan nego biti potpuno naivan i smatrati da sve može da se racionalizuje, da svako želi dobro, da u stvari ne. Ovde je Srbija pogotovo pod ogromnim obaveštenim udarom i to sa zapada. Te priče, kao istok, zapad, pa šta je to istok otima od nas? Neka mi neko kaže šta to istok otima od nas. Ja bih volao da ovde ima veće prisustvo istočnih službi. Ja ih, nažalost, ne vidim, vrlo malo, ako uopšte ima toga. Zapadne službe su te koji nas ugrožavaju. I ne vidim tu da išta dobro može da izađe iz saradnje sa njima, kogod to radi. Ali, ako ti ideš u ambasade, ako primaš novac od zapadnih fondova, ti hteo li ne hteo si službenik zapadnog interesa? Jel možemo to da stavimo na papir kao država u smislu zakona i da lepo, kao što ovi svi, došli smo u situaciju da ljudi sad, na primjer, plaćaju da imaju onaj znak na ovim društvenim mrežama kao neki pečat, da su oni registrovani na Facebooku, agenti, na Instagramu, sad isto tako da država da obavezu, moraš da imaš žig da si agent stranog uticaja ili kako se to već kaže, nije bitno, da se označi, znači svako ko se pojavi, a ne da to, da on kaže ja vodim ovo, ja vodim ono, odakle ti pare, pojavljuje se non stop u medijima, da. Svi se pitaju ko je ovaj i šta on radi i od čega živi, a onda s druge strane ti vidiš da on živi 100 puta bolje od tebe i da se pojavljuje u nekim tim prime time-ovima, znači pojavljuje se u udarnim terminima i šta on kaže, onda narodu se to plasira i onda kažu evo ovaj zna. To ne bi smeo da bude problem. Ako smo za transparentnost, na kraju krajeva, ako su nam oni prijatelji, šta je problem da priznaš da radiš za naše prijatelje, za naše zapadne prijatelje, i da primaš novac od onda. Ja nikad nisam primio, nisam hteo, a bio sam možda više u prilici nego bilo ko ovde u Srbiji od 90. godina pa do danas da primam novac iz zapadnih fondova, takozvanih nevladinih organizacija, nikad nisam primio ni dolar ili evro, nisam hteo. Znači, mogo sam, ja znam šta to znači. Znam šta to znači. Znači, ako to dobijaš, ja mislim da država to treba da zna. I vidi se koliko im smeta to, evo sad Gruzija, šta se dešava u Gruziji. Pa pokrenuli su im pokušaj obojene revolucije zbog toga. Amerikanci ukinuli pomoć, zaustavim evrointegracije, blago njima, zato što su doneli taj zakon i izgurali su taj zakon. Šta je problem?
nećeš ići u zatvor. Samo, ja mislim da ako primaš 30% ili više iz nekog stranog izvora... Aha, ako ti je tvoj budžet 30% minimalno od stranih donacija, onda moraš da imaš taj... Da budeš registrovan. Da. To važi, to imaš to neku, imaš takav zakon i u Sjedinjenim Američkim Državama. Evo, to je javno dostupna informacija, na primjer, sad ja mogu da odem negdje i da vidim ko su, na primjer, evo, ja sam u Gruziji, jel ja mogu da idem negdje da vidim taj spisak tih? Pa mislim da će uskoro da naprave registar, jer taj zakon prošao. Jel to ima u Rusiji isto, kao javna informacija, ja mogu da ukucam i da mi tamo izbaci sve. E sad ne znam da li su to napravili kao javnu bazu, ali izlazim. Kad on javno istupa, onda mora da se ja mislim da tako predstavi. Ne znam, ako budem imao priliku da skoro idem u Rusiju, onda ću sigurno se raspitam oko toga, jer nama je taj takav zakon neophodan. Apsolutno. Znači, to je to. Pa, izvoli. Ako to nije ništa, ako ti misliš da ti time doprinosiš demokratizaciji zemlje, šta je problem da se zna ko te finansira? Šta je problem? Ako ti smatraš da te finansiraju demokratske zemlje koje samo žele Srbiji dobro, šta je tebi problem da se to zna? Da ti je, na primjer, vlada Albanije uplatila novac. Na primjer. Da. Da. Tako da, apsolutno jesam za to, da. I da se pravi razlika između prijateljskih i neprijateljskih država, kao što je uradila Rusija. Kao što su oni napravili prijateljske države koje se nisu uveli sankcije, neprijateljske, one koje jesu, koje aktivno rade protiv njih, na osnovu, izvoli, ja mislim da mi moramo da imamo isto tu na državnom nivou. Priznao si Kosovo, lažnu državu. Ti ne možeš da budeš prijateljska država. Nećeš imati isti tretman kao države koje nisu priznale lažnu državu Kosovo. Znači, to je državna politika. A ne ovo što se sad radi. Ovo nije uopšte ovaj simulakrum politike. Ti tretiraš neprijatelje. Evo, Vučić šta je govorio? I Ana Brnabić, poslava rezolucija u jednim nacijama u Srebrenici. Pa neće moći više ovako, morat ćemo da preispitamo svoje odnose sa Nemačkom. Koliko je prošlo od tada i dolaska Šolca na aerodrom, da ga je Vučić čekao kao posilni, koliko ga čekao? Ukupno skoro sat vremena, mislim, tako, pola sata da izađe iz aviona, još posle tamo, ko da mu je ono valet ispred kola. Strašno. I, šta je, mislim, tu nema, znači, kriterijuma. Znači, i ono ogrtanje zastavom, da je to bilo samo spektakl za mase, a u stvari, kao Nemci, oni su ti koji su to podržali, pa jesu, oni su bili kao sponzori toga, i ti onda praktično im daš ključ u ruke, dolazi ovde Šolc, lepo još te ponižava na sobstvenom aerodromu i ništa. Što nisi tad uveo drugčiji tretman za Nemce? Što? Ako nisi pre. Nego tretiraš Nemce na isti način kao što tretiraš Ruse ili Kineze. To je za mene, to znači ti nemaš politiku nikakvu. To jest, to ti je politika praktično, kako bih rekao, to je politika koja ubija naciju pojmu. Zato što nacije koje ne razlikuje prijatelja i neprijatelja će da nestane. Nestaće. Zato što to je osnovni uslov opstanka svakoga. Razlikovanje prijatelja od neprijatelja. Da, to je zakon opstanka u džungli, a sad je svetski poredak se pretvorio u jednu veliku džunglu. Nama